smo u selu, meštani kažu, na kraj sveta. U Severno-Bačkom okrugu, 20 km jugoistočno od Subotice, na Čantavirskom putu, zbog limuzina. Ne na četiri točka, već na četiri noge. U domaćinstvu farmera Miroslava Kiša iz Verušića, koji je obrađao 80 hektara bačkih oranica, i zbog čega se opredelio za govedarstvo, jer bez tajnjaka nema ni uspeha u ratarstvu. Naš domaćin je pionir uzgoju limuzin goveda na teritoriji Srbije. Kakva su njegova iskustva nekoliko godina posle prve kupovine ove francuske pasmine tovnih goveda i da li je zemlja spremna za novi ciklus proizvodnje hrane u priči sa severa Srbije? Setvena groznica u toku, evo nas ovde, kako bismo rekli, vaš zaista veliki atar ovaj između vašeg sela, između Čantavi, između autoputa i letnjeg puta. Jedni kilometar i pol smo prošli i više možda sa vašom korsicom koja se ispostavila kao vrlo dobra terensko vozilo za ove puteve ratarske. Da bismo došli, koliko je ova parcela koju vi radite sada? 35 hektara je ova parcela, bio je suncokret. Mi smo taj suncokret, evo sad posle ovih kiša, smo počeli da sitnimo ove ostatke od žetve suncokreta, radimo gruberovanje, znači bez oranja. Bačeno je veštačko đubrivo i pripremamo, znači, gruberom za setvu pšenice, koje, s obzirom da je evo, 1. oktobar je, optimalni rok je počeo i pokušavamo iskoristiti ovo lepo vreme i ovu vlagu da posijemo što pre pšenicu. Malo što se rekao, dosta je plitak ovaj... Oranični sloj. Oranični sloj. Kako je ovo tip zemljišta? Ovde imate nekoliko tipova zemljišta. Kažite nam malo za konkretno da, ovaj na kojem ovo zemljište je... crnica, laka zemlja sa 25 do 30 cm oraničnim slojem, tako da mi ovde ne ostvarujemo nikada one dobre prinose kao što Južna Bačka, Srem ostvaruje, tako da je ovo kao severni deo Bačke gde je nešto su uvek manji prinosi. Naravno da zavisi od padavina, ali kao tip zemljišta mi imamo uvek od prosečni prinosa nešto niže prinose i zato se ovde manje zastupljena ili skoro nema soje, skoro nema šećerne repe. Jer šta ovde dominira? Pšenica? Pa dominiraju ove strnine, ječem pšenica, zastupljena je sve više uljana repica i naravno tradicionalno suncokret i kukuruz. Žetva kukuruza je već duže vreme u toku, ali se ove kiše i padavine su zustavile ili je sušenje tog malog prinosa, ako koga ima, dodatni trošak i onda su ljudi evo odložili, tako i mi imamo još tu 20 hektara što nismo isilirali, ostalo je otišlo u silažu za stočnu hranu, a ovo što je ostalo gde ima malo nekog klipića gde očekujemo ono što je na ovom području je druga žetva. Oko od tone do dve tone kukuruza se očekuje u redovnoj setvi. To je ono što su ja pokazali prinosi, ono što je iskombajnirano, a i mi ne očekujemo više. I to je nešto što smo ove godine, znači imamo gubitak na ovoj proizvodnji, ali nema druge, naše je da rizikujemo kao i do sada, to ćemo raditi jer mi mislimo da ovo znamo raditi, ali vidjet ćemo dok li će nas banke pratiti. I jer bez banaka nema. Bez banaka, evo nažalost, ovaj posao ne možemo raditi jer nemamo dovoljno kapitala da bez njih, da ne radimo iza njih, ne možemo biti konkurenti. Ali vi vašu matematiku izvodite na 5 godina, je li tako? Pa minimum 5 godina i uvek taj optimizam je kod nas zastupljen, jer ne možemo kroz jednu godinu, nego bar na 5 ili 10 godina i uvek postoji nada da će iduće godine biti i rodit i da neće biti niska cena. Thank you.
ako je Čantavir na kraj sveta, gde je onda Verušić? Između kraja sveta? Subotica i kraja sveta. E, pa recite nam malo za to. Verušić je mesna zajednica, nastalo nekoliko mesnih zajednica, a Google mapa je mnogo i ne vidi. Tako je. Kažite nam malo, datira vrlo staro selo, pripadate Čantaviru, Verušiću? Mi smo jedna prigradska mesna zajednica, je Verušić, koja je nastala od šest drugi prigradski, stariji mesni zajednica, tako da neko ko je najrazuđeniji, sa 600 nešto stanovnika, mi smo, tako reći, kuće i salaši kraj puta. Navigacije ne znaju pronaći, ali evo, na vrlo frekventnom smo mestu i mi ovde radimo i bavimo se poljoprivredom. Pa vidim se, kažu, nema kuće koja se ne bavi stočarstvom. To je bilo nekada, verovatno i dan danas. Sa nama su gospodin Miroslav Kiš i njegov otac, Andraš Kiš. Da. Mali Andraš. Kako je izgledala poljoprivreda u vaše vreme? Danas se mnogo promenilo. Tri konja i u brazdu. Nisam se vidio iz brazde. Od 13 godina sam orao sa tri konja. Znate vi šta je to onda bilo? A išao sam zaplugom 25 dana jedno proliće. Tako da smo malo i drugima radili i naše. Onda znate kapne koji dinar. Bilo je sirotinja. Čime se danas bavite? Pošli ste upravo u berbu kruške. Pa ništa posebno, ja to možda kažem da oko kuće što možem to uradim. Što možem, što ne. Tako da kupio nekad sam orose, pojavio sad dunje, dunca ovak i velik. A kruške, kažete, na jedna kruška je toliko to rodna, 500 kg rađa da po drvetu. Pretprošle godine, onda je bilo to, a sad ima oko jedno 300 i sad, ali dobro je to, zimske, to su zimske zovu, zimske kruške. Šta vi kažete za limuzin goveda koje je vaš sin sada ima u tom broju, jeste vi imali goveda? One sve ručno išlo, fizički, nije bilo baš jedno, nima tu, niješ radit, niješ imat, mora se radit, bez daljnjeg, bez rada nema. Ne kaš ko šta hoće. Jeste vi imali goveda? Molim? Koliko ste imali krava vi? Pa tu oko 5-6. Onda je bilo i stevne, bilo je 2-3 muzare, onda je bilo je i junica, mi ko smo utovili, poprodali, a junicu smo opet, ima što smo ostavili, pomenjali za mlađe, ovo odrasla, znate, i onda tako da to išlo, što kaže, vrijeme na vrijeme. A jel drago vam je što je Miroslav ostao na imanju i što se bavi poljoprivredom? Pa jeste. Pa vidite, kome, pa nema, ja sa njega imam i ćer, dvoje dice sam imao. A on ima, hvala Bogu, četvoro. Tako da, on je sa već nije sirova. Dva sina završila agrarne fakultete u inostranstvu. Evo, recite nam malo, i, znači i sinovi trasirali ste i za njih. Pa jeste, ja nisam želeo da ih vežem za sebe u smislu da treba da rade to što ja i tako kako ja radim. Smatram da se brzo stvari odvijaju i oni su bili i proveli evo, više godina da uče od onih koji to rade drugačije, možda bolje i uspešnije i da bi imali budućnost. Oni su to prošli, videli i sada je na njima da to primene koliko je moguće ili kada bude moguće i na ovom području, na ovoj imanju, da primene ono što su tamo uvideli, tako da to ostaje na njima. Evo, čuli smo od vašeg oca, bilo je nekoliko muzara, nekoliko krava. Kad ste vi došli na ideju da nabavite limuzin goveda? Znamo, nekad su te limuzine bile, kažete, jednom ste mi rekli, sreli smo se na sajmu poljoprivrede na 4 točka, a sad imamo na 4 noge limuzin goveda. Tako je. Vi ste jedan od pionira, zapravo pionir uzgoju goveda, limuzinaste francuske tovne rase goveda. Jeste. Pa s obzirom da sam ja oženio devojku iz grada i nisam je doveo da bi muzila krave, tako da ni sad posle dužeg vremena našeg braka i ovog uspešnog života, mi smo se opredelili za ovo tovno govedarstvo, sistem krava tele, jer prepoznajemo tu šansu u Srbiji da ako smo izgubili bitku sa proizvodnjom mleka na neki način, mislimo da meso i ono što mi znamo proizvesti na ovom imanju hranu za te grla i onda kad imamo ovu tešku godinu, mi koji ne jurimo kratkoročno tu litru mleka i kilogram mesa sada u tovu, nego samo to grlo dali za priplod, dali za dalji tov, mi to ćemo proizvesti onoliko koliko imamo hrane,
i jednostavno ćemo preživeti i čekati neka bolje vreme, odnosno novu reprodukciju sledeću godinu. Evo, radimo to i želimo i drugim ukazati da je to šansa za sve, za one koji su se razočarali u onom poslu koji su radili i na drugi način radili u govedarstvu. Ajte, momci, su mladi priplodni bikovi od godinu, godinu i po dana. To su budući priplodni bikovi, to je naš srpski limuzin za dalju reprodukciju. Jel tako? Evo, recite nam, morali ste u Francusku po njih, jel tako? Doduše, ovog ste proizveli, on je čedo vaš, jel, sa vaše farme. Ovo su već naši odgoj. Znači, mi smo... S obzirom da u Srbiji nismo imali gde da kupimo priplodna grla, znači morao ići uvoz, a onda smo se opredelili kod oni, odakle oni u stvari potiču ili gde je francuska rasa iz Francuske. Znači sa izvora smo otišli da kupimo i mislim da nismo pogrešili i pored nas su i to i drugi napravili, tako da sam ja prisustvovao sedam uvoza, sedam navrata, tako da... Svedočili ste i bili konsultanti, ili tako? Jeste, pomogli ste doprinosam, u da, širenju ove rase naše. Yes. Recite nam malo o ovoj rasi, francuskoj rasi. Njene karakteristike, vidimo, podsjećaju na angus, nemaju rogove. Pa ima i bezrožna i oni su oroženi kao mali. Znači, limuzini je pretežno grlo sa rogovima, ali nova genetika ima i bez rogova. Ono što je karakteristično, ona je mesna rasa i ono što danas klaničare, odnosno i mesare, interesuje, oni imaju najbolje radman mesa. Što se tiče strukture njihovih obroka, šta je to što je njihova... Ono što, opet što mi možemo proizvesti. Kad ja kažem da je u osnovi i krećemo u mešanju hrane, to je slama, senaža i... Ponekad ona kao ja doji da dobije i lucerke kao smeša u toj kabastoj hrani. Znači mi ono što pored toga stavljamo neke premikse u smislu minerala i vitamina, što možda nema jer nema kao puno trava i sena, tako da to je nešto što je njihov osnovni obrok i to je ono što ja zagovaram da njih možemo kao i mi ljudi držat i jesti ono što možeš da sebi obezbediš, tako da nije svaki dan kao da je svadba. Kažu da su vrlo otporne rase i mogu da podnesu i neku oštru klimu i veliku zimu. One su ovde na otvorenom, je li tako? Čitave zime ili ih možda prebacujete? Jeste, imam, da, nije ni natkriveno, tako da oni su na otvorenom. To je ono što kaže, može samo biti ograđeno da možeš upravo da on ne ode gde on hoće, pa onda evo imamo ispuste, to je s električnim pastirima i toplo on je više smeta kao i nama ljudima nego zima. Lako se tele, a tela da su, kažu, imaju nižu težinu. Jeste, ali vidite, za sve to treba više faktora da se to posloži. Ima tu stvari i do genetike, i do ishrane, i do tih naslednih osobina, pa tako da, a to onda njihovi pedigreji, ovi koji smo doneli, govore nešto o tome i to je nešto što smo, zašto mi zagovaramo da smo doneli od profesionalaca koji imaju maksimalno praćenje njihovih karakteristika i kao takve smo od takvih odgajivača smo uzeli, tako da smo da svedemo rizike na najmanju meru i evo moje kolege i mi koji to radimo smo uvideli šta je prednost kad uzmeš, tako da nije često ova limuzina koja je iskuplja ima svoje zbog čega smo to platili i mislimo da nismo pogrešili jer će to vremenom se evo, dokazati i ukazuje da je to nešto što daje budućnost na ovom području.
onglet je naš najvredniji bik sa izrazitom mišićavosti, sa vrlo sitnim kostima i to je ono što njega ističe u odnosu na naše druge bikove koji imaju veću skeletnu građu, a ne toliko izrazitu mišićavost kao on. Tako da je to daje malu telad za prvoteljke i za lako telenje, smanjuje te rizike, problematike telenja, a s obzirom da je to naš jedini proizvod, onda je telenje i uslovi telenja su veoma važni. To je i najvrednije grlo na vašoj farmi. Jeste. Onglet je naš najvredniji, najskuplji bik i najvrednije genetike, što smo ni seme mu nismo mogli doneti, ali na kraju na aukciji smo eto njega kao bika uspeli izlicitirati i dovesti u Srbiju. Koliko se on isplatio, kažite nam? Pa vidite, mi računamo 5 godina njegovu eksploataciju minimum i smatramo da se isplatio jer on prodaje mlade junice. Znači, kad vide, pored to što vide junice, kad vide od kakva je to genetika u pitanju, onda kupci naših grla se opredeljuju kad vide krave, odnosno kad vide bikove, onda je to ono što opravdava i cenu koju plate. I junice su ranostasne, je li tako? One se osemenjavaju sa koliko? Sa 18 do 20 meseci. Znači ima rasa koja se i ranije i kasnije, tako da su one relativno. Ali mi zalažemo se da se što kasnije one osemenjavaju kako bi se što bolje razvile i kako bi bile veće, jer znamo da ranim prepustom one zaustave svoj razvoj i prestanu toliko da rastu, pa onda budu manje životinje. Kažu da se redikovanom ishranom i bolja plodnost u stadu, je li tako, postiže? Tako je. Tako da mi, evo, nastojimo da im kažemo opet damo ono što ima. One nisu sad posebno hranjene, ali samo za dalju reprodukciju sa slamom i senom i malo prekrupe i mineralni lizalica, one evo iznesu to tele. Iako su brižljive majke, dugo je ovaj tele pod majkom. Da, mi držimo oko 200 dana. To je sistem krava tele? Oko 200 dana, znači oko 7 meseci, bliže 7 meseci držimo uz kravu. Morate da imate šta? A on je većeg skeleta i on je za znači bik koga uparujemo i to je jedna druga linija. Jel tako? Da, i on je naša dobrica. Tako da... Jel bio na sajmu poljoprivrede u Novom Sadu, Pacifik? Nije bio. Ove godine nije bio. Koliko nije je sad? Bio. Nije bio. Mi smo na sajam nosili naš proizvod, naša grla. Ovo je uveženo i da. Novosadski sajam, kako kažu nadležni, smotra... u Srbiji proizvedeni grla. Može da se izlože i strani, ali je... Koliko je on star? Da. A ovo je, kažem, neko ko... Sad ću ga vratit. Ajde. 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 Dođi vam. Ajde. Dođi vamo. Dođi. Koliko je on star, Miroslav? Evo, vidite, to je. On ima kariku. Jel vas sluša? Vidite da se slušamo. Je on vaš miljenik? Molim? On je vaš miljenik. Pa jeste. Jedan on je dobrica, miljenik. Ima dobar temperament.
I to je isto što je nasledno, kao i kod ljudi, tako i kod životinja. Tako da smo vodili računa i to, iako mnogi to zanemaruju, mi smo i tom dali akcenat, tako da je to nešto što je karakteristika ovog našeg isto stada, da smo uzeli grla i sa vodi računa o temperamentu, ne samo o telenju i o njihovim mesnim karakteristikama, nego i njihovim naravima, jer kao što vidimo kod pasa ima po rasama, ima različitih osobina, tako i kod ovih goveda. Koji su glavni motivi onih koji žele da nabave ova grla? Unapređenje genetike, a i postoji subvencija za nabavku ovih grla, koje takođe nisu za potcenjivanje. Od 2018. Postoji mera koja je na snazi, a to je 50% bez PDV-a ostvarivanje prava podsticaja, to 125.000 po kvalitetnom priplodnom grlu, bilo muškog ili ženskog. I nas je to podstaklo da dodatno da se ovom opredelimo. Ono što je karakteristično za naše sadašnje i prošle i buduće kupce, ono što opredeljuje, to je da ljudi koji su izgubili veru u mlečno govedarstvo, koji se opredeljuju, imaju infrastrukturu, imaju i dalje želju da se bave govedima, oni onda da bi nastavili im biraju jednu od ovih mesnih rasa i oni su kupci koji, znači, izgubili su, kažem, tu utakmicu u mlekarstvu i oni su ti koji pretežno sada menjaju rasni sastav sa ovim mesnim, čisto mesnim rasama, gde ti je prvi i jedini proizvod to tele. Iako i ona ima mleka, može se delom i muziti, napraviti sir, sve to moguće, ali to se u prvi mahne ističe i ne bavimo znači se s tim. Znači one mogu da budu i muzna grla, tako? Naravno, da se pojača ishrana i one imaju linija koja daje više mleka i može se kao i svaka prosečna krava da se muze i da se i mleko da bude prihod ili sir, ali kažem onda to treba tako je hraniti i dohranjivati to tele ako hoćeš da napreduje, jer si uzeo mu deo proteina, znači i hrane, znači sve to može, tako da ima ona mleka, samo kome je šta cilj i ko šta hoće da radi. Za ovi 3-4 godine mi imamo sa treću generaciju već na ovom imanju limuzin teladi, znači krave koje se treći put tele i mi vidimo tu jednostavnost. Naravno da traži ona svaki dan svoju obavezu, ali puno to jednostavnije nego u mlečnom govedarstvu i sama ta fleksibilnost i manja obaveza evo daje nam neku budućnost da ćemo još neko vreme se mi s ovim baviti. Hvala vam puno na današnjem danu i na vašoj priči, pa Bože zdravlje da se vidimo i sledeće godine ili neke od narednih godina, da vidimo kako stojite i koliko ste proširili objekte i koliko grla imate i koliko se grla proširilo regionom zahvaljujući vama.